Doki, danas je đačka slava. Mi smo ove godine domaći. Ja recite mi pesmu u Svetom Savi. Ja 9. put u ovoj školi proslavljam slavu našeg prosvetitelja. On voli društvo sa svidom školu. Stvarno, zato je fasada dotrala. Trebalo bi da se uradi mnogo. Ma ne, Rastko i Sveti Sava žive pre mnogo čoveka. Ne kaže se čovekov, nego vekov. Pa to je isto. Mnogo čoveka rođeno od njegove smrti. Deda mi je pričao da su prve škole bili manastirice. I sadašnje škole su procovi. Nastavnici se krste, dok đaci odgovaraju. Kako ste vi veliki? Mi smo od đačke slave naučili i padeže, i čitanje, i putanje. Putanje? 1 puta 1, 2 puta 2, 3 puta 3 i tako redom. Aha, shvatim. Misliš na množenje, a ne na putanje? Pa, to je isto. Mi smo baš vredni i poslušni. I Sveti Sava je učio decu da budu takva. Slušao sam jednu priču o roditeljima koji su doveli svoje bebe Svetome Savi u crkvu da blagoslovi dete i da mu da sreću. On je blagoslovio dete, kao što je Isus decu blagoslovio, ali mu sreću nije dao. Nego je rekao roditeljima da mu sreću mogu dati samo oni. Da malena nauče da radi, da štedi, da ne laže, da ne krade, da sluša, da poštuje starije, da dobro čuva zdravlje. I tako će biti srećan. I jesu li roditelji poslušali sveca? Naravno, učinili su sve što je Sveti rekao. I tako je od njihovog lepotana postao dobar, vredan, pošten i pobožan čovek. Pa jesi. I ti si mile pobožan. Da, idemo u crkvu s roditeljima. Znam i molitvu Oče naš. Priznaj da si sveštenik i Marko. Uvek pri Isusu te govorio. Dobro jutro, dete. Dobar dan, dete. A kad te on pitao zašto njega zoveš dete, šta si mu rekao? Bio sam tada mali i rekao sam mu, moj tata zove Oče. Pa kad ste njemu otac, meni ste onda deda, zar ne? Kažu da je Rastko imao krupne oči i mnogo je volio da čita. U toku svog života činio je mnogo dobro dela. Naučio je Srbe da u svemu budu umereni, da ljube pravdu i poštenju. Napravio je prozore, sa letima je vraćao vid, bolesnima zdravlju, razgovarao je sa životinjama. Sad će i meni pomoći da na slavi kažem pesmu bez greške. Samo hrano. On mu gleda sigurno. Vidite li ono sunce kod njegove glave? I ti zraci su čudotvorni. Osvetliti pamćenje i nema greške. Bratice to drži na liču. Ma verujete li da je Zoran nekada recitovo na priredbi? 9. put obeležava slavu, a 8. je razred. On više voli lukove strele, materijalne knjige, kao kukani stepen, sami na vratu. Hajde da čujemo recitaciju koju će govoriti Đorđe. Nemanjin cilj, Veliša Joksimović. Kažeš bio je prosvetitelj. Prvi književnik, prvi svetitelj. Jeste, ti si u pravu. Zato i slavimo Svetoga Savu. Kažeš bio je Nemanjin sin, učen i smeran, plemenit i fin. Jeste, ti si u pravu. Zato i slavimo Svetoga Savu. Kažeš otvorio je zaključane dveri, budio nadu, krotio zveri. Jeste, ti si u pravu. Zato i slavimo Svetoga Savu. Kažeš podizao je manastire svete, srpski se rod njime diči, a pre svega toga bio je samo dete koje možda baš na tebe liči.